Kakva je atmosfera u slučajnici, kakva je atmosfera među vama? Pa, za sad dobra je. Sigurno je bilo malo čudno biti i živjeti sve ovo, ali moramo da idemo dalje, moramo da gledamo napred. Mi smo objasnili svima što se sve izdešavalo i što se sve desilo, tako da to je sad prošlo i moramo da gledamo dalje. Dobro je. Koliko god može da bude dobro. Ja očekujem da se puno halo, očekujem da navijači navijaju kao što su odpravili do sada i nadam se da će poći sve dobro. Imao sam s njim kontakt kada se cijela situacija, odnosno kada je sve počelo, mislim da to je bilo u sredu, popodne, kada se čuo s njim, rekao sam svoje mišljenje o svemu tome, on se s time složio. Rekao sam veliko hvala na tome što sam ovde, da i on mi sigurno je bio jedan veliki razlog što se ja vratio, da sam stvario neki svoj cilj što sam se vratio i on mi je poručio on mi se zahvalio i poručio mi je da nastavljamo dalje i da se borimo za ovaj klub.